sreći. Mislim da je jedan to neki životni stav da siromašno društvo iscrpeti iz njega i to što još ima iscediti nekako mi deluje čak i nehumano. Pored toga u Singapuru koji je baš pomenut. Takođe sam imala priliku da posetim jednu od najvećih kockarnica Marinu Bay baš ovog leta. To je fascinantno koliko vole žuti, da kažem, Kinezi da se kockaju. Međutim, pri ulasku vi potpisujete formular gde postoje klauzule pod kojim uslovima možete da kockate. Između ostalog, ne smete da budete političar da bi kockali, znači ne može, pa da se ne bi kasa negde slila bilo gde. Mudro. Eto, šta reći više, to su stvarno stavovi svetski na naši. Sreća je u igrama na sreću, klađenju, tome dirigovana kategorija. Te ja generalno imam izuzetno odbojan stav prema svemu tome iz dva ključna razloga. Prvo, što se pokazalo na zapadu da je lečenje od zavisnosti, od igara na sreću, mnogo teže no, recimo, lečenje od narkomanije. I ovo gotovo da nije izlečilo. Drugo, zato što je to ogroman biznis u koji je ušla i kojim upravlja mafija. U najširem smislu reči mafija, ima tu i političari svega. Sjetite se primjera Juventusa, zašto je prebačeno u drugu ligu. Sjetite se afere koja je kod nas otvorena, prošle godine čini mi se, jedan osumnjičeni, glavno osumnjičeni za nameštanje rezultata u Evropi, je čovek sa naših prostora s kojim sam ja razgovarao. On mi je rekao da oni koji upravljaju svim nameštenim rezultatima u svetu, da je glavna kineska mafija, da ona upravlja nameštenim rezultatima. I sada vidite, uzima se iz mnogo džepova, mnogo, tim ljudima koji imaju malo para u džepu, budi se jedna lažna nada da će dobiti neko od njih nekada i nešto dobije, ali generalno uvek više gube, da bi par ljudi ili par organizacija na svetu uzelo ogromne pare u celom svetu. I tu se nameštaju rezultati. A što se tiče ovoga, političari i kocka, pa ja mislim da bi ovde trebalo doneti takav zakon. Ja prosto nisam mogao da verujem kada sam na Koponiku jedne noći, eto, iz prikrajka video da neki naši političari na ovako privatnom kockanju na kartama gube po 15, 20, 30 hiljada evra, a pune su im usta priče o našem putu u Evropu, o socijalnim problemima, o tome kako će pomoći sirotinji, kako će otvarati radna mesta, gubi se tu i po stotinak hiljada evra. Drugo, takođe neki od tih koji su držali sve te kladionice gde su bili namešteni rezultati, vidim sada su imaju karijere uspešnih državnih činovnika, veoma su visoko rangirani. Neki su se, koliko ja znam, pojedini ministri takođe veoma uspešno kladili u tim kladionicama, koje su bile u kontaktu sa ljudima koji su bili zaduženi za nameštenje rezultata u Evropi, pa su sada hapšeni, recimo, od strane nekih ljudi. Mislim, to je jedan začaran krug koji stvara jednu veoma nezdravu atmosferu i koji razara svako društvo. Ja generalno mislim da treba promovisati politiku neučestvovanja u igrama na sreću i u tim igrama klađenja i u kockanju i ostalo, da se stvara jedna odbojnost, ono što bi se reklo od kolevke kod mladih ljudi, da u tome da saučestvuju u sopstvenom pljačkanju, da vas drugi pljačka, vi saučestvujete i to sa nadom. Vrlo interesantna priča, s obzirom da smo mi demokratsko društvo, sme da se čuje ovako nešto, je li tako? Naravno, mi smo mi najdemokratskija zemlja na svetu. Jer kod nas od demokratije nema ni D. U svakom slučaju, zemlja smo koja gaji dobru muziku, tako da slušamo Minut sa njom. Aplauz za Boru. Čekam da se ona probudi, pa onda može da počne dan. Ljudi se raduju u vreme praznika, borim se s tugom kako znam. Mene ubija vremenska razlika, hiljade ljudi ja sasvim sam. Tako je to počelo, kao i svet rade bagrom. Kada bi bilo
prošlost ko gubicom izbrisana. Nek me se odrekne najbliža rodina, svakog dana preko okeana. Vuku se veći ko gladna godina. Iz zlatnih polja i njivama okupanih suncem dolaze nam hrskavi vafli obogaćeni medom, najfinija krema posuta kramčijem i seckanim lešnikom. Za celu porodicu ili samo za vas. San Milo Napolitanke, Pionir. Za početak prijateljstva ili nove ljubavi. Poklonite desert u kome ćete zaista uživati. Prefinjeni ukus voćnog želea u sočnom zalogaju. Lovely. Pionir. Hotel Izvor. Ovaj prestižni hotelsko-turistički kompleks će svoje goste očarati skladnom arhitekturom, modernim interijerom i najvišim nivom usluge i sadržaja, iz kog posebno ističemo wellness centar sa 9 bazena, preko 1000 kvadratnih metara vodenog gledala. Provedite vaš odmor u potpunom opuštanju. Hotel Izvor. Aranđelovac. Ona je ekskluzivna, nežna i topljiva. Istinski dragulj kome je teško odoleti. Diamond čokolada. Pionir. Frizerski salon Vojka, Novi Sad. Ljubazno i stručno osoblje, atraktivne i moderne frizure. Farbanje i nadogradnja kose. Kvalitetna nega vaše kose. Vrhunski parfum, profesional preparatima. Prepoznatljivost, originalnost i praćenje svetskih trendova. Uživajte u lepom i prijatnom ambijentu našeg salona, a mi ćemo učiniti sve da odavde odete zadovoljni i nasmijeni. I da nam se ponovo vratite. Neka vaša kosa postane vaš zaštitni znak. Frizerski salon Vojka, radno vreme radnim danima od 11 do 20 časova. Subotom od 8 do 15 časova. Za početak prijateljstva ili nove ljubavi, poklonite desert u kome ćete zaista uživati. Prefinjeni ukus voćnog želea u sočnom zalogaju. Lovely. Pionir. Da se malo smejemo, evo ovo D od demokratije već započelo, pa da nastavimo priču. Neka anegdota. Anegdota? Ili vic? Bolje vic. Ajde. Ali vic koji je ovako realan, znači glavni gubitnik u tom vicu je narod srpski, evropejski.
Dakle, ovako, dođe Orao na jednu stenu, visoku dole provalija, kaže, kriza ekonomska, sve, kriza morala, porodice, ja ću da se ubijem, nije mi do života. Sklopi krila, strmekne se, samo što nije zveknuo dole u ledinu, kaže, ma čekajte, ali ovaj život ipak možda može bude lepak, uđemo jednog dana u Evropsku uniju, zaleprša krilima i ode na stenu. Gleda ga Soko, dođe, kaže, jeli, šta radiš to? Pa kaže, evo kuliram. Pa zašto? Pa kaže, hoću u Evropsku uniju. A kaže, hoću ja u Evropsku uniju. Aj zajedno kuliramo. Strmeknu se ovojca, sklope krila, samo što nisu zveknuli, zaleprša i odu gore na stenu. Ide najveći demokrata, demokrata na demokratama u svetu, Boki Tadić. Prisutni znaju na koga se odnosi. Dođe, kaže, jeli, kako vas dvojica smete bez mog odobrenja da radite to? Pa kao, mi mislimo, pošto je evropski put, vi nam o tome pripojete stalno. Ovi kaže, šta je evropski put? Pa znate, to je osnovni uslov da bismo ušli u Evropu. A, kaže, ako je tako, onda jel mogu ja s vama da kuliram? Ovo kaže, pa može. Sva trojica krenu dole da padaju, samo što nisu zveknuli u ledinu, gleda Orao Boki i kaže, jeli Boki, jel ti znaš da letiš? Kaže Boki, ne, ali ti kuliraš, brate. E tako ćemo mi iskulirati naš put u Evropsku uniju. Tako smo se nasmejali, Tatjana. Pa evo, ja ću jednu anegdotu iz moje pedagoške prakse na fakultetu, pošto predajem violino i instrumentice na našem fakultetu, drugi predmeti su grupni, ali ovo je jedan profesor, jedan student, dakle mi smo jako bliski sa našim studentom, znamo i sve nedaće i ljubavne jade i tako dalje, sve izjadaju nam se, odnosno bar meni isplaču se na ramenu ako treba i tako dalje, da ne dužim priču. Jedna moja studentkinja zbog, jel, neću imenovati da bi bila neka vrsta diskrecije, jel, prema njoj, pojavila se posle nekog vremena, mora hitno diplomira, vukla je taj diplomski dugo, zašto, šta se dešava, šta je to, pa moram, ona je jedina bila onako malo zatvorenija prema meni, nisam znala njene, da kažem, situacije, pa rekao, šta, zašto mora hitno, nije baš spremna za taj diplomski, da li treba da se uda ili možda da rodi dete, šta znam, ja nekako da iščupam od nje, ona mi onako kaže, profesorka, jedva da mi kaže, u stvari, ja ću, kaže, da postanem papadija. A ja ona u šoku, u momentu nisam shvatila šta to znači, mislila sam ide u samostan, potpuno sam zamenila i sad ja, pa zašto, i onda tek ukapiram šta je rekla, treba da se uda, znači, za sveštenika, i tada mi se vrati film. Kad zovem roditelje za čas, za probu, malo, ona je u crkvi, a ja pomislih, Bože, rekao, bolje bi ti bilo da vežbaš nego da se moliš, i onda mi je odgovor došao sam po sebi i rekao, dobro, diplomirat ćeš što pre. Progutala sam to, tako da eto, i profesori nekad ostanu bez teksta, što se kaže. Ljiljo. Pa, eto, i ja imam neku priču vezanu za moje čitateljke, naime za to kako, recimo, knjige utiču na pojedine ljude. Naprimer, imala sam situaciju na sajmu knjiga, došla je jedna mlada devojka jedne godine, imala je tako jedno 16-17 godina, možda bila jako simpatična i slobodna, dala mi je roman Iva i rekla je, napišite nešto o kretenu. E sad, za one koji ne znaju, roman Iva govori o jednom mladiću koji je između dve devojke. S jednom se ženi, a drugu voli, ali nije svestan da je voli, a ona mu je najbolja drugarica. I sad, ja shvatim